svako normalan u ovoj zemlji mogao je u početku da podrži zahteve studenta. Ok, naravno treba da utvrdimo ko je kriv za pad nastrešnice. Nema ništa normalnije. Naravno da treba da se svi zalažemo da institucije rade. Ko može bude protiv toga? Niko. Naravno da ćemo svi biti za to da se povede neka borba protiv korupcije. Odlično. Ali je problem u tome što su onda studenti razarali institucije, što su oni kršili zakone i što su oni sve vreme gazili onaj svoj niški edikt koji su doneli sa tolikom pompom i zadovoljstvom. Dakle, sve vreme, u stvari, skriveni cilj tih protesta jeste bio rušenje vlasti i to su sada potvrdili neki profesori na nastavno-naučnim većima, iako je, kao što znamo, zakonom zabranjeno bavljanje politikom na fakultetima. To su sada formulisali i neki od plenuma predlogom da studenti izađu na izbore, da imaju svoju izbornu listu. Znate, i boljševici su u Rusiji imali jednu genijalnu parolu koja je otprilike glasila gvozdenom rukom nateraćemo čovečanstvo u sreću. Slično nešto se i ovdje vidio. RTS je, ponavljam, mesto, ostrvo usamljeno na kome 2, 3, 4 suprotstavljene strane mogu da razgovaraju i mesto na kome od njih niko nije doživeo nikakvu presudu i nikakvu lažnu optužbu.